Red Portal je sinonim za budućnost, jer na Red Portalu prostim klikom Gledaj TV možete da gledate Red Televiziju i program koji se emituje na Red Televiziji upravo tog trenutka, ili ako kliknete Slušaj radio, slušat ćete vrhunsku house muziku koja se svakog dana emituje na Red Radio i saznajte upravo tamo zašto Red Radio nosi slogan Kuća dobre muzike. Mi ćemo čitati neke vesti. Otkrivamo! Žex već 16 godina obezbeđuje bezbrižnije detinjstvo deci iz Zvečanske. Željko Mitrović je jedan veliki car. Jezičke zavrzlame. Prizeman ne znači skroman, već nemoralan. Auuu, bura se, pa koliko ja onda prizemnih devojaka znam. Bizarno! Vadile pokojnike iz grobova, sve snimale i pustile na društvene mreže. Sada čekamo da ih maratonci pojure u počasni krug. Iskopat će tebe, Bili. Čitajte Red Portal. redportal.rs.